Nakon uspeha u mlađim kategorijima, džudistkinja Andreja Stojadinov počela je da osvaja medalje i u seniorskoj konkurenciji. Andreja Stojadinov je tek treća džudistkinja iz Srbije koja je osvojila medalju na šampionatima Evrope. Takmičarka Crvene zvezde ima samo 20 godina i nedavno je u Pragu stigla do finala, gde je izgubila od Shirin Boucli iz Francuske. Ovo srebro je bez sumnje najveći Andrejin uspeh do sada. Moj prvi napad je ona iskoristila da u parteru prođe tehniku i da me uguši, tako da nažalost to se brzo završilo, ali sa tom devojkom iz finala sam se susrela baš u Budimpešti pre mesec dana na Grand Slamu za bronzanu medalju i tu sam je savladala i eto, ostaje mi, da kažem, žal za tim što meč nije malo potrebao jer sam sigurna da sam mogla i taj meč da prevedem, da kažem, u svoje ruke. Mara Kovačević osvojila je bronzu na Evropskom prvenstvu u Parizu 2001. a Milica Nikolić u Tel Avivu 2018. Znala sam da mogu do medalje kad sam gledala pojedinačno prijave, kad izašao žreb i dalje sam znala i verovala da mogu da dođem do medalje, ali opet, eto, samo prvo kolo radim sa devojkom od koje sam 4 puta prethodno izgubila. Iako su to uvijek bili neki, da kažem, megal mečevi, opet svaki put se završavalo tako da ja izgubim. I onda je to psihički predstavljeno na jedan, da kažem, veliki teret koji sam ja morala da premostim. Međutim, takmičenje je počelo tako da sam ja već u prvom napadu savladala takmičarku iz Slovenije i nakon toga bilo mi je i u glavi, da kažem, jasnije da u suštini to je to i da otvara mi se i mogu da idem i do medalje, da sam spremna i da samo nastavim. Andrejin put do finala u kategoriji do 48 kg bio je vrlo naporan. Posle toga idem na takmičarku iz Španije. Znala sam da će meč i dugo da traje i da će biti neizvestan i da ona ima jako dobre napade koje moram da branim. Međutim, ceo meč sam držala u kontroli i, da kažem, super i vodila. Njeni napadi su bili u suštini kontrirani od moje strane i iako smo ušli u zlatan poen, iako je dugo trajao meč, nekako sam od početka meča znala da u suštini ja držim sve u svojim rukama i na kraju sam i uspela i da bacim i time pobedila. Posle polufinale sa Francuskinjom, a devojka koja je 8 godina starija, koja ima ozbiljne medalje, medalju na Mastersu prošle godine. Međutim, radile smo na kampu, znam da sam uspevala i da bacim na trening kampu, znam da mogu, ali opet takmičenje je drugačije, da kažem, iskustvo. Polufinale Evropskog prvenstva za seniore, ja koja sam junior, data mi je prilika koju sam morala da iskoristim. I samo se sećam posle meča sa Španjolkom da sam bila sa trenerom i da sam rekla samo još jedan meč, jer znam da mogu da ga dobijem. Znam da ću, da ne kažem, možda lakše i da uđem u finale nego da osvojim kasnije bronzanu medalju. Znam da moram da dam sve u meču, da uđem u finale i stvarno meč je počeo tako da je ona pravila velike greške. Da li je nju uhvatila trema i radi sa nekim koji je dosta mlađi, ja sam to dobro iskoristila i na kraju sam čak i 2 puta uspela i da je bacim. Andreja Stojadinov je u oktobru i novembru osvojila i zlatnu medalju na juniorskom prvenstvu Evrope u Poreču, bronzu na Evropskom šampionatu mlađih seniorki takođe u Poreču i bronzu na Grand Slamu u Budimpešti. Grand Slam u Budimpešti mi je bio, ja mislim, drugi Grand Slam koji ja u životu i radim. I zaista nisam ni očekivala da mogu da dođem do medalje. To su bile ozbiljne protivnice. Izgubila sam u polufinalu od aktuelne olimpijske šampionke, ali da kažem, možda mi je to dalo i najviše samopouzdanja za 3 evropska prvenstva koje su posle bilo bukvalno u 2 nedelje. Jer raditi egal meč sa olimpijskom šampionkom koja je, ja mislim, 12 ili 14 godina starija od mene, dalo mi je onako samopouzdanje da u stvari ja mogu da se borim na tom nivou i da ja vredim za to i da u stvari ti moji snovi uopšte nisu tako daleki u budućnosti, nego mogu već sad da radim na njima da ih ostvarim. Andreja živi u Pančevu. Predstavljala je Srbiju na mediteranskim igrama u Taragoni, na evropskim igrama u Minsku, a nakon srebra na šampionatu Evrope u Pragu, porasle su joj šanse za plasman na olimpijske igre u Tokiju. Trenutno jesam u normi, ali norma se juri do kraja juna meseca, tako da planiram ozbiljno da zaista pojurim i zašto da ne ako odem na olimpijadu i napadnem medalju.
Thank you.